Kad sam ga upoznao, bukvalno kao da smo se znali 100 godina, takav je čovjek. Inače, kad sam bio mali, ja sam 78. godište, u našoj školi ti je bilo ono Kristijan 1, Kristijan 2, Kristijan 3, najjači u odeljenju je se potpisivao kao Kristijan. Kaži mi malo oko tih 90-ih godina, to su bile baš lude godine. Jesu, pa, znaš kako, 90-te toliko i ne, ja sam počeo nekih od 86. kad je Ljuba Zemunac poginuo, tada sam nekako izgubio kontrolu i imao sam autoriteta među autoritetima u srpskom kriminalu ili ulici ili asfaltu, kako već kažemo. A posle toga svi su za mene bili bledi. Jedino je malo držao Čenta i Jusa to trojstvo i uvek su me trzali. Ej mali, nemoj to, nemoj to, nemoj ovako, nemoj onako. Ali to je bilo ono, znaš, na jedno uđe, na drugo izađe. Bile su godine, onda su došli ono, Majestik i išao ranjavanje Mijovića. Tu su bile još neke pucnjave koje se toliko ne naglašavaju, a bili su jako, jako bitne u tom nekom segmentu kad se prelomilo to vreme između 80.